šta da vam kažem, svaka godina, kad, ako se vratimo unazad, ne može svaka godina da bude, mislim, ista kao i prethodne, ali za sad rezultati su dobri. Vidjet ćemo šta će biti za nadalje, da ne dođe samo do vremenskih uslova. Inače, za sad žitarice su dobre. Ja sam posejao po 3 hektara, jedan ječam, 3 hektara pšenicu i ostalo, oko 15 hektara ja obrađujem. 15 grla ću. Malo je tu bilo previše u januaru tih padavina, da je došlo do naglo tapanje, da su bile i velika poplava. E, onda je, sad nas je malo zatajilo, ovaj talas nas je prošlo, od nas nije bilo kiše.